Jedna od najvećih atrakcija u Beogradskom zoološkom vrtu je krokodil Muja, koji važi za najstarijeg aligatora u zatočeništvu na svetu. Star je najmanje 84 godine, odnosno u Beograd je došao 1936. godine. Iako ga je teško vidjeti da se pomera, za Muju kažu da je uprkos godinama vrlo okretan i u veoma dobroj formi. Vrlo okretna je i mlada bela lavica koviljka, koja još nema ni 84 dana. O čuvenom aligatoru, mladoj lavici, ali ne samo o njima, govori priča Ane Manojlović. Znate li šta je ovo? A šta mislite, zašto sova cica bira čoveka umjesto slobode? Kako je biti ljudska majka ovom biću? Da li je Muja živ ili prepariran? Zašto je ova lavica toliko ljuda? Liči na perodaktila, dere se kao drekavac, jede kao slon, a ovaj biolog mu je majka. Upoznajte četkicu. Kljunoroga koji se ispilio u zoološkom vrtu. Koliko znamo, to se skoro pa ne dešava. Iskreno, ja sam jako ponosan na njega zato što jedni smo od retkih u regionu koji je uspio ovo čudo iz jajete da izvuče. Naime, naši kljunorozi godinama unazad uredno polažu jaje, ali nekako ne uspevaju ništa iz jajeta da izvedu. A onda smo mi uzeli ove godine, pa smo se napokon smogli hrabrosti da uzmemo jaja na vreme. I ova jedno od dva jajeta koje su nam dali je bilo i oplođeno i iz njega se izlega ovaj fantastični mališan. Zapravo si ti njegova mama. Da. Znači, on kad se izlegao iz jajeta, bio je volitski. I neverovatno brzo raste, znači on nedeljno utrostruči svoju masu. Danas je nepunih mjesec dana i već ima kilo i po. Tako da ovo pilence strahovito brzo napreduje. Ima jako dobar apetit. A koliko često si morao da ga hraniš u početku? Iz početka je to bilo svaka 2 do 3 sata. Kao i svaka mama. Jeste. Noću je bilo najteže, dobro, tu smo imali, to je bilo na 4 sata. Ali noć je bilo najteže zato što sam morao ustati nekoliko puta u toku noći da bi dobijao da jede, ali što kaže, sve za ljubav. Tako da smo uspeli da prebrodimo taj period. Evo ga, sad je već malo porastao, sad je u onoj fazi kad mu više nije problem da jede i ređe, ali jede neverovatno velike obroke. Znači, u stanju je da pojede miša u cijelo ili dnevno pile. Da li ga mama i tata prepoznaju? Pa malo pre kad smo ga stavili ovdje dole, mogli smo vidjeti njihovo veliko uzbuđenje, interesovanje, jer su vidjeli jednu čudno njima poznatu pticu. Tako da ne prepoznaju ga kao svojeg, to je razlog zašto ne smemo da ga stavimo unutra u kavez, jer se plašimo da bi ga ubili. Ali definitivno ćemo ovih dana početi sad da ga iznosimo sve više i sve duže i stavljat ćemo ga tu blizu kaveza kako bi mogao da gleda i on svoje roditelje i oni njega, da se navikavaju na misao da postoji tu još jedna ptica. Da li postoji neka vrsta emocija? Mislim, ja se šalim kad kažem da si ti njemu mama, ali zapravo i jesi. Da li si se vezao za njega? Pa u suštini teško je ne vezati se za ove životinjice, pogotovo kad gledamo kako su onako male, bespomoćne, nije u stanju glavu da podigne kad se izlegne iz jajeta. I onda mi njemu pomažemo, hranimo ga pincetom, to su mikrokoličine, masira se stomači, znači svašta nešto je tu da mu pomognemo da prebrodi. Ja sad već ustajem u toku noći na to da sam čuo da pišti i da istrčavam da vidim šta je sa njim. Tako da, tačno sad već po zvuku znam da raspoznam kad je gladan, kad je žedan, kad nešto, znači to je neka obsesija. I šta ćeš jednog dana kada mali ptić mora da napusti tvoje gnezdo? Pa na svu sreću ja sam biolog i razmišljam kao biolozi, zapravo cilj jeste da se što pre osamostali. Kao i svaka majka. Jeste. I ja ću biti najsresniji onda kada vidim da ovaj moj mališan ima svoju decu. Valjda će i četkica biti ovako lepa kada poraste. A mi idemo dalje. Naleteli smo u vreme ručka. Berti i doktor Ezveć se baš lepo slažu. Ovo je jedan od onih trenutaka kada bi se makar na kratko menjali sa Bertom. Od ovog zvuka jedan dečak je pobegao plačući. Ni mi nismo ostali ravnodušni.
A nije da joj nismo dali povoda. Uzeli smo joj koviljku. Ona je stara oko 2 mjeseca sada, odnosno tačno 2 mjeseca će biti danas. I odlučili smo da damo jedno neobično ime, koviljka. Rođena je u vreme kovida, tako da hteli smo da napravimo onako neku povezanost sa ne tako lepim situacijom. Ipak, eto, nakon 2015. godine prvi put kod nas ponovo mladunče beloglava. Koliko dugo niste imali beloglava i koliko se često razmnožavaju beli lavovi u zatvorenim prostorima? Razmnožavaju se u principu često kao i sve mačke, ali mi nismo imali od 2015. godine, davali smo kontracepciju našim lavovima, zato što smo u jednom trenutku imali malo i previše njih ovde kod nas, tako da više to nije toliko, da kažem, retkost velika beli lav, pa onda kada se mnogo njih namnoži, mi nažalost nemamo dovoljno prostora da držimo neograničen broj, pa moramo voditi računa. Prošle godine, odnosno ove godine, smo rešili da ih pustimo da se pare, to je onako i zdravo za njih s vremena na vreme, tako da eto i rodila se ova. Videli smo kako mu je, odnosno kako joj je sa mamom, kako ćete je vratiti kod oca? Da li je zaista istinita ona priča da tate lavovi mogu da pojedu bebe ako se osjećaju ugroženo? Pa mogu, jeste istinita, ali dobro, štiti njega, odnosno nju, u ovom slučaju majka, svako mladunče, tako da još moram malo da poraste, bar jedno mjesec, dva dana, da bude samostalno, da može da se skloni i ne bi trebalo da to bude problem, pošto nije prvi put, oni su već iskusni roditelji, tako da nadamo se da će sve biti u redu. Bilo je priče da su divlje mačke posebno podložne na ovaj virus korone. Da li je to slučaj i sa divljim mačkama u zoološkom vrtu i da li imate neke posebne mere kada je reč o tome? Nađeni su urađeni su neki testovi, čini mi se u Americi, u Bronxu, zoovrtu, gde su kod tigrova pronađeni koronavirusi. Ništa to još nije potpuno dokazano, niti je to neka naučna teorija, tako da mi vodimo računa, držimo se mera kao i kod svih ostalih životinja. Naravno, kada je životinja ovako mala, mlada, uvek treba mnogo više pažnje, mnogo više računa da se povede o higijeni i svemu, ali to je nešto što smo mi navikli, jer, da kažem, već imamo iskustva. Naše koleginice su već čak i ručno odgajale više puta lavo. Videli smo da je majka od koviljke prilično uznemirena kada smo mi došli, ali koviljka se izgleda baš lepo snalazi i lepo je kod vas, jel? Jeste, evo, smirila se, pa i njoj je sad to sve novo prvi put da malo izađe napolje, da se odvoji od majke. Odvajali su je naravno kada su je dohranjivali, ali majka je uvek tu pored nje, tako da biće to sve u redu sad kada je vratno. Do kada ćete smeti tako da je držite i mazite? Kada je ta prekretnica kad više ne smete da priđete? Pa, znate što, oni krenu da rastu u trenutku poprilično brzo, ali do nekih 6-7 meseci je to u redu. Već kad dođu blizu godinu dana, onda već više ne možete da im prilaziti. Vraćamo je mami. Ipak joj je tamo najlepše. Mnogi kažu da koliko god puta da su dolazili u zoološki vrt, nikada nisu videli Muju da se pokreće. Sumnjaju da je uopšte živ. Mi smo danas došli to i da proverimo. On leži ovde i spava, a sada ćemo da vidimo koliko može da bude živahan. Da vidite da je Muđa stvarno za svoje godine baš je okretan i fit. Mujo je oko 84 godine stara životinja. On je tu od osnivanja zoološkog vrta 1936. godine i po svim podacima ja mislim da je on sada najstarija aligator krokodil u zatočeništu. Još je neko gladan. Pište, trube, guraju se. Nestrpljivo čekaju svoju porciju i almu. Ni oni zbog korone ne smeju napolje. Ali lepo im je i ovde.
Dobili dovoljno hrane, da neki ne dobiju više, a neki manje. Ne, vodi se računa, znači u proseku svaki pingvin treba da pojede od 300 do 500 grama riba. Znači baš strogo vodimo računa. Po tome, zato imaju ovo obeleže da bi znali kako koji pingvin jede, kako se ponaša i tako. Bebe vukovi su do malo prečupali tatine repa. Prilično je strpljiv za jednog vuka. Oni su trenutno sivi, ali će za koji mesec biti beli kao i njihovi roditelji. Mama Serval čuva svoje mladunce. Tata je sklonjen. Nije bio strpljiv kao tata Vuk. Inače, ove divlje afričke mačke mogu da skoče 3 metra uvis i uhvate pticu u letu. Nezasluženo su u senci drugih divljih mačaka. Cica je ovde proletos došla kao beba. Bila je povređena. Zoran ju je izlečio i od tada se ne odvaja od njega. I samim tim, jer je bila jako i jako se vezala za ljude, ona čak sad misli da su ljudi njeni roditelji. Uspeli ste i da je dresirat? Tako je, tako je. Ona se vezala jako za ljude, tako da i kad je pustimo slobodno, ona se vraća kod nas. Nije samo lepa i mekana, bučna je i ima vrlo oštar kljun. Verujte mi na reč. U zoološkom vrtu ima dovoljno prostora za fizičku distancu koju nam ovih dana preporučuju. Pošto nema turista, nije velika gužva. Bebe uživaju, a i mi smo se baš lepo proveli. Gledali ste Oko magazin. Gledajte nas i na YouTube-u, ali i na portalu Javnog servisa Srbije. Prijatno večer.